ostali zadatak uspešno. Je može? Dragi zadrugari, kao što znate, prošle nedelje je Toma izabrao Gocu i Milicu za higijeničarke. Na njima dvema je bilo da se tokom zadatka menjaju i da na smenu prate ko od zadrugara i za sebe ostavlja najveći haos i najviše prljavštine. Trebalo je da sve vreme prave beleške i da zapisuju ko od zadrugara ne čisti za sobom. Milica i Goca su pre neki dan podnele izveštaje na ovu temu i prezentovali su šta su primetile i kakve su beleške napravile. Sada ćete glasati koja od njih dve je bolje obavila svoj posao i uradila sve što je zadatak zahtevao od higijeničarki. Budite napokon iskreni i otvoreni, iznesite svoje mišljenje i obrazložite zbog čega ste se odlučili baš za Gocu ili baš za Milicu. Pozdrav, veliki Š. Ne, nemo da se snabivate. Ajde, cik-cak. Dobro večer svima. Ovako, između Goce i Milice biram Milicu. Iz razloga zato što ona u svom mandatu stvarno zapisala imena ljudi ko je šta pogrešio. Ja se ne ljutim na nju, ja kad ne perem, ja to kažem javno da nisam ovde. Ovo nije moja kuća, ovo je reality, tako da svaka čast Milici. Ona je zapisala i datum, i dan, i ime, i šta ko nije sklonio. Znači sve apsolutno detaljno, tako da je za mene to Milica. Saška. Pa je ovako, jeste sve to tačno. Ja sam isto videla i nisam ni sumnjala da će biti drugačije nešto, s obzirom da je Milica takva kakva jeste, vrlo pedantna, vrlo savesna, ali mislim, Milice, da si ga preterala, brate, dibidus, ali dobro, ti si zaista shvatila svoju ulogu toliko ozbiljno da nemam reči. A što se tiče Goce, Goce je to onako nonšalantno, ovo je to malo piskarala. Malo si ubacila i mene. Ne, ne, nisam te ubacila. A nisi ubacila? A čini mi se, ili si mi reka da ćeš. Onda si se šalila, onda si se šalila. Ne, nebitno. Šta sad treba, šta pišu? Kako ste? Kako ste vi? Pa dosta dobro. Dosta dobro. Nadam se da su i oni dobro. Pozdrav. Da se odlučimo ko je bolji. Pa mislim, šta znači bolji? Mislim da su i jedna i druga odradile to. Ne mogu sad da kažem, i Goca je zaista žena koja je to vodila. Ne, ne, vodila. Svakako da ću reći da je Milica to, zato što je ona to zaista, kao što sam rekla, vrlo, vrlo ozbiljno shvatila i u detalje, znači, ona je detaljisala. Znači, u toliko i toliko sati išla je da piški. Tiše malo, ljudi. Tako da, reći ću da je to gospođa Milica Dugalić, a zaista pohvale i za Gocu. Goca je, ono je to opušteno, nonšalantno. Goco, ja da sam na tvojom mestu, i ja bi to još nonšalantnije, još opuštenije. Eto, tako. E, hvala. Idemo sada u to ime. Sedi dole, u to ime. Sedi dole. Sedi dole. Sedi dole. Bravo! Ajme da pravim. Moram da kažem da su stvarno i Milica i Goca uradili full svoj posao i trudile se da i za nas koji smo to nešto ostavili... Tiše malo, ljudi! Tanja! Žuti, žuti. Žuti začekuje. Žuti je tu uopšte, žuti je napolj. Ali ne znam, ne znam. Čim dođe ovaj mazga. Nešto, bude. Može malo tiše, ljudi. Tanja nije takva. Miki, svaki podatak, svaki sastanak bojkotuje sa dođe. Alo, bre! Pa kome se ne sluša, alo, napolje? Ispada bez veze. Alo, kome se ne sluša, neki iće napolje. Pomeđu iz kupinova napolje. U čemu je problem? Ajde, bare, priča. Globom u tom što kako se ne sluša, neki ide napolje. Moram da kažem da stvarno i Goca i Milica... Smirite se, molim vas, stavam je bez nervoze, evo idem. Miki, stani. Da su Goca i Milica stvarno radile... Ja sam bare i ja za Milicu, zašto zapisivam? Ajde, govedi iz kupinova napolje. Evo ide. Goveda iz kuće goveda. A ovo, kako šest puta krenem, gledajte, neka... Goveda napolje. A sad ću ga... Poguraj sad, sad poguraj, ma. Ma, ovde ne lukujem. Obe su radile stvarno svoj posao ekstra. Tišina. Uradile svoj posao super i čak su više puta iza mene tako nešto obrisale, oprale i to nisu zapisale
nisu pročitale moje ime ni jednom, tako da znam, a znam da sam par puta ostavio iskreno i šolju i ovo i ono. Za mene su, moram samo još ovo da kažem, ja se izvinjavam, moram da kažem, sve što sam ja uradila, Milica je do tančina upisala i Goca također, tako da sam ja zadovoljna, lično ja zadovoljna sa obema. Tako da... Moram iskreno da kažem da ja glasam za gospođu Milicu, zato što mislim da je gospođa Milica neke stvari i koje baš i nisu bile u njenom poslu zapisivala iz minuta u minutu, ono, zato gari su se probudili, muzika je krenula i to što mislim da nije bilo... Kao dnevnik da je vodila. Pa ja mišljam u crticama sve, ali stvarno tako. I svaki taj dan koji je ona nama ovdje čitala izgledao kao neka priča i to mi je stvarno bilo super. Ne mogu kažem da Goca nije uradila svoj posao. Dajte ljudi malo tiše, ništa se ne čuje. Da Goca nije uradila, da nije Goca uradila svoj posao kako valja, naravno da jeste, ali eto, zato što je bilo više detalja, to izgledalo nekako opširnije i sve, eto, glasat ću za gospođu Milicu. Ali opet kažem Goca, naravno, kao i uvek je tu za mene, kao i Milica, ali eto, ja glasam za... Daj tiše malo. Ja glasam za gospođu Milicu Dugalić. Neko se tamo čuje. Hvala. A če, to namerno sad... Sad, ne namerno, alo bre! Šta je? Ne, da mi čujem tu Milane, molim te vidi sad ovo. Staro, možete da tiše samo. Ne čujete? Samo poslije kad neko, brate, buje pričao, kad kaže, Bane, tišina, moj kurac, ću da čutim, brate, svima vama. I ti kad zatrtaš sebi. Pa nije, ne vidim uopšte njih tri, a čuje se nešto i ne znam što. Luna i Slova pevaju preko puta nas. Isto, kad ne prihvatim, ne. Pa rekao sam prvo Luna. Pokrene lokomotiva. Dajte malo tiše da ovo kažem šta kako ima. Da ljudi ginem da to vidim. Što se zadatka tiče, što se posla tiče, nije bio nimalo naivan i lak. Milica je svakog jutra, kao i Goca, svakog popodneva, svake večeri, od popodneva do večeri, dežurale su, shvatile su jedna i druga jako ozbiljno zadatak. Nimalo nije lako da znaš, samo da imaš obavezu, a kamo li da pišeš i da pratiš apsolutno sve što se dešava. I mislim da bi pobednica trebala da dobije nagradu i koja god bude pobedila, nadam se da će to podeliti na ravne časti. Ja ću biti objektivna, realna, kao i uvek. Milica je bila detaljna, pisala je apsolutno o svemu. Totalno se posvetila tom zadatku. I prvo nije želela, jer nije želela da je neko karakteriče drukarom, nego sam ja objasnila i Saška da to nije drukara, već da je to zadatak koji je zadala produkcija i da je ona izabrana i da mora da ga ispuni. Da uopšte to drukanje nije. Drukanje je kada bi... Mićo, mogni! Bez obzira što ti je rođendan, molim te, pusti me, prekidaš mi tog misli. Dakle, ne znam šta sam rekla. U ostalom, da. Milica, šta sam poslednje rekla? Bilo je teško. Šta je bilo teško? Bilo je težak zadatak, ali ga je prihvatila. Iako je nije... Da si mi objasnila da ne treba, da to nije da budem drukara, nego treba da budem savjesna. Upravo tako, jer ste dobili zadatak od produkcije. Drukara je, na primjer, kada bi Duško ustao i počeo da priča, lupam sada u njega gledam. Duško inače drukara. Miljana nije oprala tanjer, Miljana je ostavila šolju, a pritom da nema zadatak, vi ste imali zadatak, sasvim nema veze. Ne perim, upravo je. Savjesno ste uradili svoj zadatak, posebno ste se predali poslu, posebno ste se odnosili prema istom, tako da moj glas ide vama. Goca je takođe bila aktivna, svake večeri na vreme je oblačila svoju uniformu, zapisivala je, beležila je, ali Goca nije želela da bude stroga. Ali je skupo košto taj zadatak. Ne, nije mu uopće. Skupo je košto taj zadatak incidentom sa Kijom. Šta je sve bilo, kakve reči i uvrede i svađa. Svađa, mislim da će se ta svađa pamtiti, jako zanimljiva. Čak četiri momke iz obezbeđenja su morali da budu na oprezu. To se nije desilo u istoriji realitija nikada su dva, tri muškarice u pitanju. Tako da i... Goca je savjesno uradila, odgovorna je bila, posvetila se poslu, ali nije bila stroga. To je na njoj što je prećutala nekima, što je za nekima išla. Prva sam ja.
Ja sam je podmitila, rekao, Goce, evo ti dve palačinke, ništa ne piši. Goce kaže, razumijem i nije mi teško. Šalim se, Milici, ide glas da ne bih ja sve dužila i da se ne bih ponavljala. Svaka je čast na istrajnosti i mislim da se totalno predali da treba da dobije neku nagradu koju će, nadam se, podeliti sa gospođom Gordanom. To je njeno. Dobro večer. Biljana nije oprala tanjir i šolju. Da, tako je. Šalim se, ovaj... Prvo da kažem da sam ja već par puta ove nedelje diskutovao... Opričaš ti za mi. Na tu te, naravno. Diskutovao na tu temu da su i gospođa Milica i gospođa Goca bile perfektne i da je kuća blistala cele nedelje. Samo je bilo sve u najboljem redu. Do sad slušam da su svi bili uz gospođu Milicu. Naravno, ne omalovažavam njenu, da kažem, ovaj... njen trud ove nedelje i to da je... Ne, nemoj tako. Da je studioznije pisala i da kažem beležila, međutim ništa nije bilo bolje greda dok je bila gospođa Milica nego dok je bila, je tako, Goca. Previdjeli ste jednu stvar, prethodnici, moji govornici. Bilo je Goca jako previdjeli... često prala za snima. Previdjeli ste jednu stvar da je pored posla kojim je... Samo malo. Pored posla koji je radila ovdje Goca, redovno, svakodnevno održavala štalu, muzla kravu, pravila sir i sve kiselo mleko koje smo svi jeli, znači pili i tako dalje. To radi od početka. Da, da, ali je to dodatan posao i dodatan napor bio za nju. Tako da je razlika to što je gospođa Milica zapisala ponešto u odnosu na trud, Goci, mizer. Nije baš tako, punešto. I Goca je pisala. Dodali sam se konkretno odnosi na ovaj zadatak. Ali pričamo o tome da je zadatak bio jedan, a ona imala dva zadatka, a ne samo jedan. Znači, treba i to uzeti u obzir. Ne, to je njena dobra volja, ona od prvog dana radi kao konj. Slažem se ja. Ne, ona je pisma samo za konkretno za to. Sad nema veze sa štavom i sa tim. Moj razlog, zašto cenim, zašto cenim u ovoj situaciji, moju od večeras su krevetnicu Gocu, je taj što poštujem, ne, pored krevet, pored kreveta, je taj koji sam upravo izneo, tako da moj glas ide. Gordani! Idemo. Što se mene tiče, ja neću puno da dužim. Već ste sve pomenuli što sam ja hteo da kažem i ja glasam za gospođu Milicu. Hvala, Marko. Za koga? Ajde, Dragice! Sera. Pozdrav za Milicu. Hoće ti biti želja doživljena. Milan je rekao Nemanja. Pa možeš Milanu to reći. Daći ti. Ja te smijem. I tebe sigurno neću. Ser, pm. Ovako, što se tiče prethodne sedmice i prethodnog zadatka, što se tiče i Milice i Goce, kritikovana sam sa oba dvije strane, iako ja uvijek perem tanjir i prije i posle upotrebe, a rijetko i koristim, ali bile su mi jako zanimljive jedna i druga. S Gocom sam imala jednu fenomenalnu fake svađicu kad je Tomica ušao i htio da bude jako bitan, a u suštini na kraju smo bile nas dvije prebitne, pa sam ja oprala i tuđ tanjir, iz poštovanja prema Goci. Jako teško. Ovaj što se mene... Kakav je ovaj naš tuđa? Ovo je realiti mora se prekirati. Mene je baš na to, samo da vam rečem, mene je stvarno teško i jednu i drugu jako voli. I ne znam kako da se odlučuje. Ja sam realna i objektivna. Simonida Jovanović mi je Persida. Ona tu živi blizu mene. Mi se tako pričamo po noći. Ali Milica je bila, kako da kažem, tiše malo ljudi. Malo više poetičnija i više nastrojena pisanoj riječi, tako da ću reći da ovoga puta glasam za gospođu Milicu, ali da nemam ništa protiv gospođe Goce. I naravno da Milanu čestitam na vođstvu. Malo da ti se ušlihtam. Usrećio sam se. Smatram da ovaj zadatak za njih dve nije bio ni malo lak. Možda to tako delo, ali možda je bio i dosadan za neke. Nekima bi bilo veoma dosadno da idu da zapisuju ko je tu šta radio. Video sam u nekoliko navrata da je Milica bila u kuhinji i da je prala sudove. Čak sam i ja rekao da mislim da je njen jasan zadatak bio da ona samo zapisuje. Ona se prihvatila posla i da pere kao što je to i od uvek radila.
što se tiče Goce, kao što je rekao i Duško... Kazni Goce, neće da se premesti. Kao što je rekao i Duško, Goca je imala tu, da kažem, otežavajuću okolnost, jer je, eto, radila tu drugu smenu. Opet je ujutru išla i u štalu i uspevala i nekako tad, otprilike, svi legnu da spavaju 6, 7, 8. Goca je morala da odspava tih, eto, sat, pola sata. Da bi ustala i da bi obukla to. Također, Goca nije išla na žurku u sredu, zato što je bila druga smena, pa je ovdje ostala, tek je posle došla. Tako da smatram da je oribala celu kuću. Jer sada je kamera ne bi snimala. Tako da smatram da uopšte nije bilo lako ni za jednu ni za drugu, ali svoj glas ću dati Milici. Neću biti pristrasan, a i Milice to, Goca je svakako odradila to kako je rekao neko nonšalantno i daću svoj glas Milici samo zato što, eto, ona je bila detaljnija u tome. Bravo, Anđelo, znala sam. Pače, sviđam ti se nešto, sve više, više. Sviđa mi se što imaš stan, konačno Anđelo progovorio. Nikad ne da Sanji da bude prva. Bravo, Anđelo, što se takmičemo neke stvari. Dobroveče svima. To će mater i ja da odlučimo koja će. Tako je, Anđelo. Koja je bolja, koja je jača. Dobroveče svima i našim dragim gledacima. Pa ovako, ja hoću prvo da pohvalim i Milicu i Mama Džehu. Ja iskreno više volim Mama Džehu, ali ja nisam pristrasna, ja sam uvijek bila objektivna i realna. Mama Džeha je bila tolerantna. Tolerantna za mnogim zadrugarima. A što se tiče gospođe Milice, ona je jako bila profesionalna što se tiče ovog zadatka. Ja želim da je čestitam o tome, jer moj glas ide... Hvala sam. Molim. Dobro večer svima. Pa svaka je ovaj zadatak odradila na svoj način. Tako sam nešto i očekivala od Milice, ona je uvek bila opširna. Od mame sam opet očekivala ovako kako je ona uradila to kratko i jasno. Slažem se sa većinom da jeste Milica bila, da se više nekako potrudila što se tiče tog pisanja. Posvetila što se tiče tog pisanja, ako to ne znači da obe nisu bile prisutne, da obe nisu radile, pospremale i odradile to onako kako treba. Ako ćemo ocenjivati to pisanje, ja moram da glasam i da budem realna za Milicu. Isto tako, ja da se pitam, ja bi mami zabranila da radi ovde uopšte bilo šta. Jer da toliko radi, da odlazi u tu štalu i da na kraju ona ispada budala. Mislim da to ne zaslužuje, ali opet ja znam kakva je ona. Više Marija. Ja znam da ona to radi prvenstveno zbog sebe, zato što nađe svoj mir tamo u toj štali i opet i dok briše i radi. Ali smatram da zaslužuje to neko poštovanje. I eto, bit ću realna da ne bude da sam pristrasna, glasat ću za Milicu. Iako nije pisalo sad to mora da bude opširno, ne znam ni ja kako i šta, nemamo pravila, ali eto, ako ocenjujemo tu opširnost, glasat ću za Milicu. Hvala, matorice. Meni je krivo što nisam čula taj spisak na kralju, baš mu zanimljamo kako ste uradili, mada mama Džehova je to onako zajebanca, ona je to. Jako je moja drugarica, jako sam pristrasna sa Milicom i tu dosta provodim vremena u kuhinji i vidim neke stvari i ja što vide i one. Tako da i uskakala sam Milici i stvarno je bila predana tu i danas sam, eto, čak sam joj rekla, po kiši je čistila tamo, sama se uhvatila, tebi sam joj isto rekla, stvarno Milice, eto ti mama Džehva ovde, i Viktor je ima tu stvarno svaka čast. Ovog puta ako mi mama Džehva prijateljica, neću biti pristrasna, a Milice pohvale ovema, ali Mico, tebi svaka čast, prihvatila si ovo kao i svaki zadatak koji prihvatiš i odradiš i u mojoj nedelji si radila i hvala ti na tome i tebi i svima i eto, glasam za Milicu. Hvala, baby dog. To je veće stava, definitivno. Zahvaljujem. Dobro večer svima. Tiše malo. Ja ću da pokušam na što kraće, onako kako sam ja videla. Akcija je i pitanje dve higijeničarke na ceo ovaj skup. Je došla iznenada. I došla je ne samo, kako se bar meni učinilo, sa potrebom za dve, pre svega, dame koje će tu uvesti bar malo reda. Nego je došlo je kao vrsta provokacije. Ono što se meni kao ženi pre svega dopalo je da su obe dame prihvatile taj nezahvalan posao. Činilo mi se bez trunke sujete. Sada vi ćete obe najbolje znati koliko ja gađam precizno ili ne.
ali učinilo mi se da su obe dame udahnule vazduh i vrlo profesionalno rekli, ha, treba da budemo higijeničarke, bit ćemo najbolje higijeničarke koje možemo biti. I kao nagrada su stigle dva divna kostima i obe dame su savršeno ušle uloge, s tim što, jeli, kao što i kada vozimo i kada kuvamo ručak i radimo bilo koje druge stvari, čovekova naša ličnost dosta daje ton kako će taj posao na kraju biti izveden. Ovite, tako vidite neko kako, vidite neko kako vozi, znate kakav je čovek. Meni... Znateš da ozbilji se. Ako mogu... Evo, da završim, ako je moguće. Moj glas ide gospođa Milici samo iz razloga što je, eto, ona unela taj poetski deo svoje ličnosti. Možda je to meni bilo interesantnije za slušanje. Izvinjavam se Goci, evo, mi smo tu komšenice. Znači, svi komplimenti, pre svega za to odsustvo sujete. Ja to smatram vrlo, vrlo, vrlo poučnim. I bilo bi divno kada bi muški deo ovog skupa naučio nešto iz vašeg primjera. Ja se izvinjam. Hvala, bebi. Ja se neću složiti sa većinom za drugara koji se bude pre mene iz razloga što... Gospođe, vidite, svaka vam čast. Dali ste se 100% na ovom zadatku, ali mislim da gospođa Goca... Ne. Šta je da? Kakav je to što? Mislim da gospođa Goca 2,5 mjeseca nama glumi higijeničarku ovde i čisti za svima nama, zbog toga ne želim da dam glas gospođa Milici. Bez obzira što je to ovo sad samo za zadatak, ja ne mogu. Mogu da ispričam, bre? Naravno. Ja ne mogu to, ne mogu. To je moje mišljenje. Moje mišljenje je da je Goca mnogo više doprinela u tom smislu realitiju, tako da glasat ću za Goca. Hvala. Jackson. Dobro večer. Bog vas blagoslivljao. Pa, između ove dve dame... Između ove dve dame... Ja ne bi bio uopšte pristrasan, iako gotivim više Gordanu, nego Milicu. Milica je ovde duže, ali ipak nam je Goca ovde napravila neke promjene. A si obuko. A ima i bradu. Ovaj, Bog te blagoslovio. Oče našo, ćeš se opredeliti za jednu od njih. Ne važno. Opredelit ću se ipak... Pošto je zadatak u pitanju, ne računa se ovaj... Opredelit ću se za sanitarnog inspektora u penziji, Milicu Dugović. Hvala. Slobodna Radanović, dolazi iz Zrenjanina. Dobar večer. Pa bio bih pristrasan kada bi izabrao Gocu, zaista. Da, nemoj, rekao sam. Stvarno je mnogo više gotivim. Milica je dala sve od sebe da što vernije dočara ovu Gestapo metodu. Iako smatram da bi 41. ovako ljude streljali, biram Milicu. Hvala. Ana Korać, nova osoba. Pre svega moram da se zahvalim u ovoj produkciji što su mi obezbedili, omogućili poziv, tako da i tu sam do maja. Ili ideš na žurku su? Idem bre na svaku žurku sad. Ajde upredi. Što se tiče ovoga, pa jedno i drugo su bila u svom poslu. Aktivne, ali svoj glas daću Milici, ova je bila nekako više profi, tako da i moj glas ide Milici Dugalić. Hvala, Luna. Joj, imam upalu, izvinjavam se. Dobro večer, želim pre svega da čestitam i Goci i Milici. Hvala. Svaka čast, stvarno ste odradile to po meni maksimalno koliko ste mogle. Potrudile ste se, ja sam vidjela da ste... Mnogo su vam lepo stajali kostimi, to moram da kažem. Stvarno, mislim da su kao da ste rođene za to. Ja bih isto bila pristrasna kada bih izabrala Gocu. Ja sada Gocu stvarno poštujem i cenim. Ona žena stvarno ovde radi od kada je došla, ali vidi se što kaže Teodora da ona uživa u tome što radi. Bukvalno, od kako ustane, štala, kuhinja, WC, svaka čast, stvarno. Stala koćom. Ali moram da kažem da u ovom zadatku je Milica bila, ne bolja, obe su se potrudile, nego bila ozbiljnija. Predanije, možda predanije. Da, predanije, ozbiljnija. Nekako je bukvalno non-stop je tu... Non-stop je posmatrala ko što radi, stajala tu, gledala, zapisivala bukvalno svaki trenutak što je i trebalo valjda u zadatku tako da se radi. Tako da moj glas ide Milici. Ali naravno, čestitam isto i Goci, svaka čast. Ništa ne si kire. Hvala, Kija. Više malo ljudi. Tu titulu ću da propusti. Drugome. Teodora, ti, Žekva. Čestitke obema. Naravno, bez obzira na sukob sa Gordanom, ja moram da priznam naravno da je Gordana i takako vredna žena.
To smo svi videli. Vidimo po izboru. I bez obzira na ovaj zadatak. Nemoj tako. Ja to ne mogu da osporim. Pa je, naravno, ipak ću glas dati Milici. Svaka čast za ono opisivanje, za profesionalnost. I te kako je bila predana, i te kako je ovde napravila. Čak imala je stolicu i sedela i pisala i gledala je kako šta. Tako da, čekala je, da. Svaka čast. Tako da, moj glas ide Milici. Ako su svi spavali. Hvala, Zora. Čekaj, stomak da uče. Ali nije bila obaveza. Tiše malo. Igan će uče da je ona svač sedela. Igan je bio samo kupinji izaš. Igan. Ko je bio? Janjuš tako stavi, to zaboravi da je stavi. On to zaboravi, okej. Dobro, čačinka. Tigan, znaš da uvre. Može tiše. Ne ti, Zorana. Jedna i druga su... predane higijeni naše bele kuće i van ovog zadatka. Jedna i druga često idu za nama mlađima i ajde ovo, ajde ono, skloni ovo, Zorana, zašto nisi oprala ovo, Zorana, ovo, Zorana, ono. Ja sam čak ušla jednom i u konflikt sa Gocom zbog šerte. Napravila su trioš iz nekako. Show, show, živi. Ali ovog puta ću glasiti također za Milicu, jer se malo više predala i ozbiljnije shvatila ovaj zadatak i ušla u ulogu, jel? I to tako sve... zapisivala minut, kad, šta, kako, osjećala sam se kao u velikom bratu, ono kao pa sam 11:15. Zorana nije oprala šerpu. Milica je ispratila to. Tako da ću glasati za Milicu. Ja kao da sam znao, a Sara, aha. Dobroveče, mene. Dobro, ja sam često u kuhinji. Može tiše malo, da čujemo Saru. I videla sam i Milicu i Gocu na delu. Svaka čast jedno i drugo, zato što su se stvarno obe predale. Ja mislim jedino da Goca mislila da baš ne mora toliko striktno da se drži tog spiska i rasporeda ko je kad šta skuvao, oprao i... ušao u kuhinju, pa eto mi je pisala. Žuti, Nadežda, sačekajte, završimo. A Milica je onako skroz detaljno to shvatila. Otprilike ja da sam radila, bila bi ko Milica. Tako i ja isto sve to u bobu, što bi rekli. Ali, eto, ni Goca nije išla na tu žurku, ni ništa. Opet, Milica je napisala taj bolji spisak. Tako da... glasat ću za... Ko je bacio čaše? Tako da, ko je bacio čaše? Da li se prazne konzerve piva nalaze na rulet stolu ili ne? Eto, ništa, onda neka bude Milica ovaj put. Hvala, Zara. Pa, ja moram da primetim da... šalim se, Gordana je neko ko je najvredniji ovde u kući, radi stalno, ali ja ću samo na ovu nedelju da se osvrnem, iako slabo ovde provodim vreme. Nisam pratio koja je više radila, šta, ali mi je bilo simpatično ovo kad je Milica čitala kad je ko šta uradio, ko nije oprao. I to mi je bilo interesantno. Ali moram priznati da je Goca neko ko je zaista najvredniji ovde, čak vrednije je od Rade, koja je isto ovde radila. I nadam se da će Gordana ostati do kraja realitija ovde, da ima ko da muze, čisti, pere. I tako da glasam za Milicu. I kad smo već kod tih radnika, teo bih da pomenem nešto što vi, retko ko od nas to zna da bude zahvalan. Već 7 meseci moja drugarica Viktorija ustaje pre svih nas i oriba, kupatilo. Od najsitnijih detalja počisti sve, tako da ujutru, ako ste primetili, imate čisto i mirišljavo kupatilo. To je zahvaljujući Viktoriji, evo ja se zahvaljujem. Iako ne koristim ovu kupatilu, evo zahvaljujem se ime ovog kolektiva koji ti se dosta nije zahvalio. Toliko. Hvala. Bojke. Milica. Milica, dobro. Nadežda. O, dobroveče. Kako ste? Dragiću. Dobroveče, svim gledalacima večer. Zašto Milica? Zašto Milica? Pa dobro, sanitarna inspekcija je bila na zadatku. Na visini svog zadatka. Pa... majka Keva je od prvog dana ovde ažurna što se tiče higijene, ali ipak moram da dam prednost Milici zato što ona to baš onako profesionalno, 100% se... Doubtfire. Doubtfire, bravo. 100% se predala zadatku.
I slušala sam šta je čitala i tačno obeležavala ko i kako. Ako pobedi, ja mislim da bi trebalo još jednom da pročita. Tako da, hvala lepo. Amin. Tako da, prednost dajem Milici. Hvala. Tanja. Dobro večer svima. Ja naravno da pohvaljujem obe persone, zaista su me postidele. Ja nisam neka specijalna domaćica, a u ovim uslovima nazvala se sebe Brodska. Ma ne, kako si ti vidio kad nikad nisi tu? Pa da nisi domaćica. Viđam te samo kad me pozoveš u tvoj odmah. Opa, idemo! Dakle, ja kao mala od palube dajem glas Milici, a osvrnula bi se na dan kada je ona dobila taj zadatak. I prvo što mi se dopalo što je rekla, ne volim da budem drukara i ne volim cinkaroše. Znači, to je bio taj... Pa ne, da, mislim. Ne, naravno, ali ja ne slušaš mi, čoveče. Znači, uopšte se nije radilo o tome. Milica je shvatila da jeste rođena za ovaj zadatak. Oca, svaka čast, naravno, za svo ovo vreme šta sve radi. Viktori takođe, ali u ovom slučaju zaista Milica je pokazala jednu izuzetnu revnost i pokazala je da to nema veze sa drukanjem i cinkaranjem, nego sa brigom o nama mladima i o našoj opštoj higijeni. Hvala, Tanja. Hvala, Tanja. Mina. Ja. Dobro večer. Pa, što se tiče ovog zadatka, Milica je ispunila sve i dala je sam maksimum od sebe, ali naravno, što se tiče Goce, Goca je od prvog dana ovde svaki dan u kuhinji i čist je, i čisti seđe za nama, tako da ću ja ipak dati Goci glas. Pa šta što si sad to uradila? Bravo. Ja se poznam vas. Ovo Miki nisam tema pričala večeras, ali... Nisam čak ni radoholičar. E, opet suškaš i opet... Ako sam uspela nekog da prevarim, drago mi je. Nisam ni čak ni radoholičar. Snežana govori. Žuti mi je rekao da mu napunim vodu ovu. A sve mi je sveka da žuti. Marijana, gde je Filip, izvini? Gde je Filip? Nije u WC-u. Dobro. Ne, nego sedim da završim red. A šta sam ja? Izvolite, Viktorija. Aj, sad iz početka. Pa što? Da, da. Hvala, Mikiju, kažem, ja sam tako pobegla u toku patiru kao linija manjeg otpora. Ali nisam radoholičar uopšte. Ako nešto moram da radim, radim, izvukla sam se iz kuhinje. Više si protirana, ko što si mene oterala, tako je tebe čak. Da, da, da. Ja sam tu da otpušim cevi, da napravim sajlev, ali nadam se da ste brzo morate to da naučite. Sve se vraća. Da naučite sami da radite. Ima na kome kuća da ostane. I na Goci, i na Milici, i na ovoj mlađoj deci. Ja, mlada. I na mlađoj deci, da, mnogi znaju. Ovde mnogi rade. Znate šta, ovde ne funkcionišu neki... Ajmo, pojdi dok tiše, imamo, Saška, samo piša. Pa ne, bre, alo, pa slušam gluposti. Da ovde ne funkcionišete kao tim, ne bi vam pomogla ni sama Milica, ni sama Goca. Počevo od cele porodice koja radi i svih ostalih isto prilike jedna dobra celina, ali glasam za Milici jer je to bilo školski odličan pet. Hvala. Žuti. Ugušit ćemo se ovde. Otvorite prozor. Nešto je vruće, da. Ako ti mi Gocu i Milicu, glasam za Milicu, jer se ona više... Zvoli žuti. Otvara se prozor, ugušit ćemo se. Zato što Milan priča. Ugušit ćemo se. Ja gotivim i Gocu i Milicu, s obe sam dobar, oglasan za Milicu, zato što se ona više posvetila zadatku. To je to, ušla i ulogu, eto. Da. Eto, to je to. Hvala. Tomo! Dobroveče. Pošto sam ja bio vođa tada, s poštovanjem, s dužnim poštovanjem, sam izabrao njih dve zbog toga što su obe najodgovornije žene, ja mislim, po mom mišljenju u ovoj kući. I ako gledamo po tome šta je veliki šef tražio, mislim da Goco izvini, ali Milica je to opširnije lepo pisala, ali svaka čast vi nikad ne odustajete od kuhinje i uvek ste tu za naš kolektiv. Hvala vam puno i hvala Milice. Hvala Tomo, Marijana.
Dobro večer svima. Evo, pošto nisam imala prilike, samo se zahvalim svima koji su juče glasali za mene. Ne sam da pozdravljam, vi znate, volim vas. Ove, što tiče ovog zadatka koji su imali Milica i Goca, nisam bila juče prisutna kada se čitalo ko je šta zapisivao. Tako da mogu da kažem da sam stiga da propratim prethodne nedelje. Milica je to profesionalno odradila, čutala, zapisivala. Što se tiče Goce, ona je kao po običaju, kako ja to kažem, zvocala u kuhinji, što mislim da ne može da utiče ni na koga od nas, da je totalno bespotrebno. Ne znam šta je zapisivala, iskreno opet kažem, nisam bila prisutna juče, ali znam da zbog ličnih frustracija je, kako su za mene više puta rekla i kada sam radila i kad nisam, da ne radim i da sam diva i tako dalje, prozivala me da ne radim, tako da mislim da je Milica odradila bolje. Hvala, Marijana. Goca i Milica su išle za nama i pričali ko će da obruži sobu. Ne, ja kažem što ona radi od početka od kako sam ja. Ajde, Janjuš. Ali sa pravom, kako može neko da ostavi sudove, jedi ostavi da sredstava? Ja kažem da ja čujem da ona zvoca non stop u kuhinji i to je to. Zvocala i Milica u pravu ili više ne radi to? Ja mislim da je bespotrebno, zato što ne može da utiče da ja jedem i da ostavi da ne radi to. Ja uvijek perem za sobom. Nisam rekao da ne zvoca. Ja kažem da ne može da utiče na nas. Meni je prva krenjala da bila sad na promote. Ali ne može kažeš već je frustracija onda. Da, mogu da kažem da što sam radila i kada je ona bila vođa. I videla me... Ali ako te uhvatila na delo da nisi oprala, što sam pravo ti kažeš. Ja ti kažem da me videla da pere tanje za sobom. Sad više to ne radi. A to nije lična frustracija, najbolje smo ovde. Mene, na primjer, s Gocom sam ovde, družim se, meni je 100 puta rekla i više to ne radim iz tog razloga zato što me sramota radim. Tebi je rekla i te kako? I ja sam te videla isto u mom mandatu. Matora, ona me je videla da ja perem tanjir posle jela i videla me da perem tanjire. Nijednom to nije prokomentarisala. Jednom sam ostavila tanjir ovde kad sam jela sotrijaš i ona je spomenula moje ime, prozvala me tako da ja i tako znam. Hvala, Janjuš! Pa iskreno, ja sam znao da će doći do ove situacije. Glasamo, zato sam cijel dan razmišljao. Evo. Ako mi vjeruješ, od jutra razmišljam za koga da glasam. I šta si doneo odluku? Koju odluku? Zato išu izolaciju mir da ti vodu. Donio sam odluku da Milica nije ni svesna koliko je talentovana za ove stvari. Tako da ću glasati za Milicu. Hvala, gospodine Janjuše. Tanjir od danas pa do 31. maja neću oprati. Pa i nisi. Ne samo tanjir. Gospođo Milice, ja namjerno vidim vas da sjedite tu i da gledate i ja namjerno bacim tanjir, neću ga operem. Samo da bi vi krenuli da zapisujete. Ne, ne. Opere tanjir, ali svo džube ne bacim. Sad ću da spremam u 4 šerpe. Da. Sve posebno. Pa toliko šerpi i imamo. Ja sam u šoku kakav je ovo zadatak. Evo, vjerujte. Zamisli da šediš cijel dan pored šporeta i gledaš ko pere, ko ne pere, ko briše dupe, ko ne briše. Ali ipak ću glasati za Milicu. Hvala. Hvala. Dobar večer svima. U ovoj špijunskoj aferi u srcu pažnje dvije žene. Žene u godinama koje su ostavile ovaj utisak odani i predani žena radu. Nisu lijene. Da, pa špijunska afera. Gdje je 54-godišnja gospođa Zeferović se sukobila sa 60-godišnjom Milicom Dugalićem. I svaka je imala istu minutažu, istu garderobu, isto mjesto, iste ljude da obrađuje, što kaže se po podacima tajne službi, to se kaže obrada osobe ili predmeta. Ovdje se obrađivali i predmeti i osobe. Tako da ste vi zapisivanjem pisali ko je i šta radio i na kojem mjestu i sa kojim je predmetima radio ili ne radio stvari. Tako da su tanjiri, vidučke kaške, noževi, šerpe i ostali lonci, pokloci bili... Čak i tepsije. Da, i tepsije. Bili su centralne figure ove afere gdje je Milica Dugalić pokazala zavidan kvalitet obrađivanja podataka. Ona je u tačno vrijeme, znači mjesto, datum, vrijeme, u sekundi obavještavala nas ko je šta ovdje radio. Dok je manje talentovana gospođa za te stvari, Zeferović, naivno, vjerujući da može sve da popamti, pokušala da ne pisa, ni mislim da će raditi, nije uradila ama baš ništa.
I ovaj... Misliš manje talentovana za špijuna? Pa manje talentovana za špijuna, to je obradane. To se zove... To se zove... U... Ovaj... U poslovima obaveštajne službe, to se zove obrada podataka, predmeta ili osoba. Tako da nekako što zove. U prevodu to se zove špijuniranje. Ali... Kaže se obrada. Predmet taj i taj, osoba taj i taj se obrađuje, da se... Njemu se, znači, Milica je pratila svaki korak kretanja, od ustajanja do svitanja, do tuširanja, jela, svega šta se radi. Ne zna da li je zabilježeno u svom notesu samo zadovoljavanje, to nije prikazivalo. Da li ušte to vidjela, pa ne zna da je to vidjela u kupatilu ili, ili neke seksi, ovaj, seks aferi ili neke, neke odnose seksualne, to nije pisala. Možda je to vidjela, možda nije treba pisati čisto da, da ne bi ovaj... Zbog sebe, da. Međutim, pokazao, opet kažem, zavidan, zavidan ovaj, kako se kaže, osjećaj za taj posao, predanost tom poslu. Ona je sjedala tamo u ćošku kao Mata Hare u svoje vrijeme kad je špinila za 20 zemalja. Ovaj, tako da je obradila sve nas, mi smo svi obrađeni, tako da znate. I svi su zadovoljni, moramo. Zašto smiješ? Mi smo svi obrađeni. Pa se kaže obrada, pa obrada. Ne znam da li smo svi. Obrada. Obrada je predmeta, podataka i stvari, a ne obrada polnog organa. Lično svi čoveka, da, da, da. Ja mislim na podatke. Znači, ona je iz tog ćoška obrađivala sve nas i ne zaboravite, svi su našli podaci od tog dana u BIA. Ili ti u svim obješnjim službama, službama naše zemlje u, u arhivama. Tako da znate da ste svi zabilježeni. Čemu ste sloni? Neko krađi. Neko abnormalnom apetetu da jede kao ne znam ko. Neko ljenosti. Neko... Ja sam odgovor. Tako da je ona, tako da ona to uradila odlično i ja, ja bi Milicu proglasio ne ovaj ne pobjednicom nego apsolutnom ovaj gospodaricom ovaj ovoga prostora, tako Milice. Milice, ja mislim da ćeš ti dobiti sad od, od zadruge pismo gdje će pisati da ovo nastaviš da radiš najmanje mjesec dana. Hvala. Hvala gospodine prvo. Aha. Ja ću vam reći jednu bitnu stvar, da sitnice čine velike stvari, tako da je Milica ovaj, tom sitnicom što je pisala kupila vas time da je ona bolje u tom zadatku. Ne mogu da kažem da je ona bila loša, ali Goca je, verovali ili ne, možda čak i više nego ona radila u toj drugoj smjeni. Prala je za ljudima, prala je Mica. Nikom posao da rade nego da zapisuju. Ovaj, ali dobro, Milica je to vešto odradila. Da. Čestitam. Hvala, hvala i ti. Milica je pisala. Je to odradila, pisala je sve do detalja. Ovaj, bila je pravi sanitarni inspektor. Tako da, Goco, ti si ipak više da radiš, a ne da pišeš. Gospođa Milica je ipak ni novinarka. Tako da, prednost dajem gospođi novinarki Milici Dugalić Milicavljević. Svakako, svakako. Nemoj da se ljudite, molim vas. Vi ste ipak žena iz naroda, ona je gospođa novinarka. Ja bi to isto tako radila, kao što si ti. Čestitam još jednom. Hvala vam, miljeni. Čestitam. Hvala vam, miljeni. Dobro reči od mene, ovaj, pa evo ja ću da na brzaka kažem da, da se ja ovaj put odlučujem za, za Gocu. Što? Upravo iz tog razloga što sam ja ovaj zadatak shvatio kao malo na neki zabavniji način. Plastičnije. Ovaj, uopšte ne mogu da kažem da mi se ne sviđa to što je Milica uradila. Izgledao mi je kao dnevnik. Ovaj, i to tako dobro urađen i... Tako je, ovaj, a kako drugačije to da uradi koleginica Milica kad je ona ovaj, inače, da, novinarka i mislim da je dala sve od sebe. Ali ja moram kažem da sam ja sa, sa Gocom često tračao po kuhinji i na, po drugim način smo govorili ko šta radi, ali Goca to sve nije žela da unese ovaj, u tefter. Bila je malo pristrasna i to mi se baš sviđa i ovaj, sviđa mi se na kakav način ona to radila i na koji način i sve vrijeme radila i u štali, tako da svoj glas dajem Goci. E sad ja, možemo mi sada. Aj sad njih dvije da kažu. Ne moram da kažem da se ja šalim, ono za Milicu, nemoj vas uvrijeti. Ja se nam... Evo, Goca i Milica da kažu. Rekao si, nešto si rekao. Ne mislite, bre. Istina. Nadežda. Nadežda, djeca, ši ne. Nadežda. Vraćaj se. Nadežda. Nadežda. Nadežda.
Izvolite, Goco. Ajmo svi u WC kod Nade. Pa evo ovako, ja se ne ljutim uopšte na vas. Kao prvo... Nije glupo da one ne kažu nešto. Da, naravno. Ja bi to isto uradila, tako? Kad smo bile proglašene za datak, Milica se javila, pa je posle odustala. Ja sam ju ubedila da treba da ostane, da se vrati, da prihvati tu ulogu, baš iz tih razloga, jer sam pretpostavila da će ona to tako da uradi, da pokažem da ona može i kad je mislila da ne može. To je znak, kad nešto mislite da ne možete da uradite. Ovo je poenta priče i poučno. Kad nešto mislite u životu, ona je tela da ustane. Kad nešto mislite u startu da ne možete vi to da odradite, dođe na kraju da ipak vi to odradite i dobijete nagradu za to. Cela poenta priča je o tome. Ja kao ja, vi znate da sam ja zabavna, da mi nije teško da radim. Jeste, da, ja sam to prepustila i posmatrala sam Milicu kako to ona radi. Prepustila sam je da se dokaže i znala sam da će ovo... Jesam, da, ja sam vam gledala kroz prste. Jednostavno, ja od prvog dana kad sam ušla ovde, ja pokušavam i poenta priče nije da ova nedelja bude proglašena ko će biti najbolji higijeničar. Poenta priče da se mi malo dovedete u red. Ne ja, nego vi. Određeni ljudi ovde nikad neće da rade. Ne ja. Određeni ljudi neće da rade, jednostavno ja sam i sami znaju da se ih ne prozivam, koji neće da rade, koji ne... Molim? Pa, slušaj, lepo su rekli, neko ko ne želi da prihvati, da pere Miću, neko kaže ja nisam ovde došao da ribam, čistim, jednostavno neće. Evo, ja nisam nju uopšte upisala jer ja znam da ona to neće da uradi, nema potrebe da. Ali smatram da neke osobe koje sam upisala i koje sam prozvala, smatram da su one i tekako kvalitetne, da i nije poenta priče samo da se doteri, da se našminkavi, da to, da mogu da sklone taj tanjir. Ne zbog nas, nego ta nedelja, opet koliko god ja jesam radila u svoje smeni, ne kažem da nismo radile, ja sam to više radila nego što su oni. Bila sam delimično ispoštena, zato što, ali tako ostane do kraja, jer pogledali smo šta se desilo jutros. Znači, cela sudopera u haosu bila, prelivale su se, ne znate da li je kafa, da li ima snoća, šta se dešavalo. Znači, veliki deo, ja prihvatam da odradim posao, nije meni to teško, ali barem ga dono spremite za sobom, tanjir, mislim da može svaka to da opere za sobom. Da bi to uradili, čistije bilo zbog nas. Ne zbog mene ili da bi se ja dokazala, nego da mi živimo, zar nije sad ova garnitura lepša, belija i čistija, kad sednete s uživanjem i kad vidite da je ovaj pod čist, i kad uđete u kupatilo, kad vidite da je čisto, ne da vol da se izliva odavde. Znači, ja sam smatrala poenta priče da samo mi se malo pokrenete, ne da bi ja tu dobila tituliju. Tamo gde ja radim, svi dobro znaju kako ja radim i koliki sam radnik. I ga sam radila u kolektivu, a radim i u kolektivu. Znači, da sam poštovana kao menadžer, da me poštuju, da ne dolazim u konflikt sa ljudima s kojima radim. Menjaju se... Generacije prolaze, mladi ljudi dolaze. Kad god dođu, ja pokušam da ih prenesem. Ja pokušavam da im pomognem, da shvate te zadatak, da nam nije samo uđeš, izađeš, cilj teme, da ti prođe vreme. Domestik. Nego, da se malo pokrenemo i da ta higijena... To je učila Goca od mene. Da malo higijena bude malo bolja. Znači, neka se popravite svi po 50%. Biće mnogo bolje za vas, ne za mene. Ja nisam ovde došla ni da čistim, ni to vi znate zašto sam ja došla. Ne, nisam, ja sam došla pored moje ćerke da budem. Ja sam zadovoljna zbog toga mnogo produkcije što me pozvala ovde. Ali eto, meni nije teško ni da oberem, ni štalu, ne želim se. Meni to jednostavno, ja sam taka. I mi smo zadovoljni, ne menjamo. Idemo. Idemo.